A je, ona bi uskočila odmah. A objektivu da se može može šisne pa da bi... Dobro. Dobro. Imamo je galerica. Gde mi riba? Eto što je to buče, sad sam uranila, sad ću ti pokazati. On je uljubljeni, možda kod njega. Izbacili od mare, pa dok sve. Ajde, go. Još u menu. Da. Hemija. Jer ovo svako ima svoj dio. Češ da ti upalim lampama? Ne. Baš vidi sad ovo. Vidi se i tuši se. Samo da ja. Bude jasno. Ovaj Ilija. Hoćeš ovaj. Što su nas hranili?